Mogu vam reći da sam se ja, Boga mi, baš fino najela, da pohvalim Boru još jedan put da su palačinke bile izvrsne i da čekam sljedeću turu, ali slatkih palačinaka. Ali do tada ja bih volila da ugostim jedan, pa mogu reći, jako lep par. Kažu da su parovi u zadruzi ljubav fake, e pa ja se ne bih složila. Oni su živi primjer da ljubav postoji i u zadruzi, ali i posle zadruge. Oni već imaju jednog sina, na putu je djevojčica, a sa nama ovog jutra jesu Maja i Alen Hadrović. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli, ja. Dobro jutro. Pa tebi se baš ne vidi da se raspolaže od ovog jutra, tebi se vidi da nisi jutarnji čovjek, Maje se vidi. Kako ste? Što nije bre, pojavanje, ja vidim na storijima, Alen, ste ujutru, bre. Ili nisi ni legao. Svijem po faci vidim sve. Kafana je, brate, čudo. Čovjek radi, mora da razumeš noćni život. Mi koji radimo noćni život, mora da razumeš, Sanja, da mi, nama je potreban malo više, potrebno malo više odmora. Tako je. Ja znaš što, ja mislim da ja ne moram da ustajem ovako ujutru i da svako večer radim, sviram i idem. Znaš kad bi ja ustao, svaka im čast što su i došli ovako, ovako rano. Do, Maja ustaje svako jutro zbog bebe. Pa dobro, ja kažem. Tako da... Kako je Vuk, koliko on ima sada? Ima dve godine. Pa nema, sad će 15 mjeseci, 26. Tek je napolje decembra godinu dana. Ali leti vreme, da. Leti vreme, mali je bre, ne zna koga da bude. Dobro, oboje ste i visoki, ovaj, kako se zove, moram da kažem, mali je za njegovo uzrast. Mislim da je onako i prerastao njegov uzrast malo. Pa jeste. Jeste napredanje, krupanje, da. Na tatu. Hvala Bogu, pa dobro, je tatu. Da, ja sam vrlo što... Da, izvini, nastavi. Ne, pa kažem, baš mi smo u zadruzi pričali, prema što smo bilo što imali, kaže kakav bi nam sin bio Herkules. Imamo da zabeleženo, kad je on to rekao, ja sam rekao, ma de, rekao, gdje si ti još. Da, ti je to. Nije, baš je sladak. Ma što sam rekla Maji, opštice, da nema stomak, tako stomačić, ja ne bih u životu rekla da je trudna. Predivno izgledaš. Hvala. Stvarno predivno izgledaš, pogodu što ti je ovo i treća dijete, svaka ti čast, nadam se da će biti četvrto. Vidjet ćemo, za sad smo malo izmarili, kad je on, u njoj svaka čast, ja ne znam, ja poludim nekako. Da, naporna, ali iskreno. Mali je naporan, znači čoveče samo plače, razmazili su ga obe babe, dede, ujke, znači svi su ga razmazili, svi ga gledamo, svi ga pazimo i to samo traži pažnju od jutra do braka. Ima pažnju sa svih strana, da. Dobro, neki živo i zdravo, sada ako je malo razmaženo, šta sada? Malo. Nije to strašno, šta? Vidjet ćemo ovako. Eto, moram da se pitam, Alene, što ima novo ovako kod vas, da ste bili na jednom, kažem, egzotičnom putovanju, na zimovanju, a u stvari letovanje je bilo. Jeste. Ti je bolje da zimuješ ili da leteš? Ja uvek da letujem. Isto, brati. Meni, brazer, to skijanje, to uopšte nije moj sport. Da, mora nikad dosta. Mislim, probao sam, nije čisto da ne bude, kao da samo probaj, vidjet ćeš, bit će ti top. Ja probao dva puta, ne sviđa mi se, to je to. Nije ti nešto? Pa ne znam, ja sneg volim da se prošeta malo i da padne jedno, dva puta. Ali more je more, i palme su palme. Da, eto, kako ste se proveli u Dominikani? To možete, eto, Maja. Kako ti je? Prelepo, prelepo stvarno. Jako lepa destinacija i eto, bili smo malo jače dve nedelje i ne znam, ja bi se opet vratila iskreno. Da, da, čekaj, reci mi, mene zanima, znam da su uvijek pričali kao joj, nemoj da ja sam htio da putujem isto tamo. Još davno s drugarima, kaže, nemojte da idete tamo, bit će vam dosadno. Zatvoreni ste kao u ograđeno delo za turiste, kao mnogo je tamo opasno da se izađe van. Eto, tu ste bili, kako je to u tim rezortima, u tim, kažem, ograđenim delima? Pa znaš šta, imali smo, ima tamo dosta i tih... Izleta? Pa ima, da, izleta, ali mi nismo bili zbog mene. Zbog trudnice? Da, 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 nisu, ne dozvoljavaju, tipa, sa delfinima za trudnice i tako dalje. Ali, tipa, ima pubova, bile karaoke, night, ne znam, uvijek ima neka dešavanja, muzika, onda mi izađemo, prošetamo. Stvarno imali smo tako neke zanimacije, ne znam, ja... Šta si ti radio, Alen? Šta je smiješno, Alen? Ne vidim da si nešto nastavio. Čega si se setio? Jesi ti onako mogo malo... Nište kako sam nekog Rusa tamo, da ti ću pomušim. Maju trudno prolazi i on je baš na kraju roka večera, zato sam se setio tom pubu. Prvu noć. I on kao šmele konju, av, kao pijan. Kaže Maju, reku mi, av. I on se ga izbacivo tamo pred cijelim pubom. Ma da, bilo nam je baš zanimljivo, sada smo ono... Kakav indijanac. Čekaj, je barem... Sve je prošlo normalno vreme. No nije, gledali smo samo šamar, ništa nije, to nije bilo bez veze. Da. Beto, i momci su bez veze. Ne, uopšte nije on bio, brate. Nije normalno... Samo je lajo.
Pa da. Samo je lajo, eto, vidiš što se... Bože me, sad čuješ što se sve dešava, ali eto, vi svi vidiš... Ali prelepo, to je džinovski restoran. Vidio sam da bi bilo ogromno, to je moja žena se golfa otiče, da se dovozu do restorana. Jer smo mi imali odmah na plaži naš taj apartman. I onda dok dođeš do restorana, boga i peške, treba nekih 20 minuta, toliki je resort. Znači ogromno, znači oni imaju svoju neki divlji deo, da imaju flamingose, da imaju patke, ne znam, razne vrste ptica, fazane, paunove, svašta nešto, mnogo lepo. Mnogo lepo, vidio sam. I sve oslobodno šetaju, znaš. Ne, vidio sam da ste se slikali sa nekim papagajima, nešto, šta, pticama nekim. I papagajima, ima mučići i sve. Da. Znači, bilo je lepo. Jeste, stvarno je divno. Eto, ja bih volao isto da odem tako na neku destinaciju. Voda je prelepa, more je, nema šta, fantazija. Kakvi su ljudi ovako? Lenji, znači ako mi neko ikad više bude rekao za moje Crnogorce da su lenji, znači neka ode u Dominikanu, da vidi šta su lenji ljudi. Stara, neće pa nema, on druže njih 7-10 ih radi u baru. Jedan donosi vodu, drugi donosi hranu, i onda se pogubi u svemu tome i onda... Ne znaš kome bakšiš da ostaviš na kraju, kao da. Pa ostaviš jednom za sve, ali ko dođe na plošu. Spojeri, jako su spojeri. Da, i dobro, i znaš. Ali dobro, ljubazni si, čak nekad i previš. Kao da Amerikanci kada je na NFL, oni veliki, znaš ono, za sokove, ono. Tako se za sebi, za koktele mi napravi. Tu mi napravi koktele. Ne znam, napravi ljubav da mi dolaziš sad trebera, pusti me da uđemo onda. Pa nećeš moći da ga nahvataš u narednih sata. Da, ne, da, da. Znači, to vreme je tamo, videli smo da je super, znači tamo je sve vreme... Da, non stop tamo, ali padne kiša, svaki dan skoro. Padne kiša. Da, i to ti ono, 15-20 minuta kiša na oblači, bam, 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 ispada kiša i odmah sunce i odmah svi sve veći, kao mravi, nazad i to je to. To je bilo nekako, otišli ste čisto na odmor, vas dvoje, sami malo da odmorite. Da, jes, trebalo malo i zbog Maje, Maje stvarno mi mogu napraviti, trudna, im dvoje dece, znači nije to sve lako. Da, roditeljski posao je najteže, ali najlepši. Jes. Da. Ali pre toga ste bili u Parizu. A to je... Bili smo posle toga u povratku, da, imali smo 10 sati slobodno, pa rekao, ajde malo sratimo. I tu su bile neke poteškoće na ulici. A, da, bili smo na protestima. Bili su protesti. Kakvi protesti? Održali smo proteste, evo sad kažem, podržamo protest u Francusku. Ali pokušaju da su džepare. Da, bili su, sad se osa haosu. Da, na džeparenje ljubavi. Šta da? Da, na džeparenje. To što su pokušali danas. A, dobro je. Da, da, i ja sam sprečila. Maja sprečila. Ne, ozbiljno, zumalno mi izvode novčanik. Maja vidjela, sad se okrenuo meni novčanik, sad i jakli se, ne mogu napadnem čoveka kad još nije radio posao. Ali bili smo u vozu, ovako je bilo, mislim, ne možeš da reaguješ. Sad staćiš, sad nisam i sad Maja kaže, jesi, pa šta sad kad mi novčanik to ne mogu da... Da, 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 htjela pokuša da... Nekad mi čuti sad, ne da Bože, nešto krene, pa da mi to dođe policija, zakasnit ćemo na avion i na avion i voli njih voza tvoj avion, ti moraš da daš izjavu, brate. Znači, bilo je, a u suštini, znači, lepo ste se proveli na lepa avantura. Jeste, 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 baš je bilo fantastično i šta znam, lepe uspove, to je u stvari najveće bogatstvo. Ja moram te pitam isto, Alene, brate, ja, evo, malo prije kad sam te video, ja uopšte ne mogu da vratim film da ti uopšte nisi imao kosu. Ja mogu. Da, ali ja ne mogu da vratim film isto. Ja ne mogu, evo, zato što je to mi nešto palo na pamet. Još jednom, tebi, brate. Možda vratiš film da sam bio malo bršavije. Da si bio malo... Da, to već mogu, ali za kosu ne mogu. Kosa ti je vreme, imaš gusto kosu prljava. Pa da, nema za ovo stvarno... Nema šta, pazi, preko mene otišlo, ako nije, mislim, ono... Pa koliko ljudi, pa još se 100 ljudi otiše pre mene. Da, sad ti možda budeš bez zaštitu. Svi koji, svi su prezadovoljni, nema ko nije, znači, bukvalno, svi su se javili. Svi hoće me vode na ručak, da mi se zahvale. Ja pozdravljam sve te ljude. I ove nove koje su radili, tako da ne brinu, pošto znaš, posle 2 meseca tebe otpade, 3 meseca kosa, ta sva, gleda čeka se lepo da izađe iz kojena sve i evo kako je meni osoba, nema što, evo vidite. Brate, ja ne znam kako je to, vidiš ti ljudi koji nemaju kosu, želi da imaju kosu. Pozor za global estetik. Ja bih volio da nemam kosu. Šta da? Ja bih volio da imam samo kratke frizure. Ali vidiš, kosa je u stvari lepota čoveka. Jeste. Jeste, brate, vidiš te, brate. Sanja, puštaj kosu, nemoj. Sanja htjela da se ošiša na kratko, kaže, šta ti imaš? Nemoj da lažaš, Bokice, hvala da me tovariš više. Sali se. To mora da izmisli se. Da, a prekoliko se radi o kosu? Pa koliko ima? Nema 2 godine, ali ima, mislim, godinu i po dan. Da. U septembru 2021. To je do godine. I koliko je potrebno da dođe do... 6 meseci. 6 meseci. Do ono da bude lepa kosa, a realno godinu dana da onako baš to gustoće lepa dođe da... Da se više nikad i ne vidi da si bilo što radi. Jesi zadovoljni na gustinim ili bih možda još... Ne, nikako. Malo mi čak i
Nisam navikao, toliko dugo sam bez kose da mi malo nekad i smeta. Kad poraste, teško bude gusto. Kad ustaneš ono ujutru sa sanje i kad se pogledaš u gledalo, se istripuješ da je neko drugi. Pa koliko sam se u moji istripujem. Da nisi ti. Više zbog toga. Evo da vam postavim za neka pitanja malo ozbiljnija. Dobro. Vi ste neko, kao što sam rekla na samom početku emisije, neko je eto, uspeo posle zadruge. Mislim, ovo su slatka. O, da, ovo su slatka pitanja, nemoj da me shvatite ozbiljno. Mene se zanima kakav je bio tvoj prvi utisak kada si videla Alena? Prvi kada sam ga videla? Da. Pomislila sam to da je on ono što želim, da je on čovjek mog života. To. Prvi put ga su vidjela. Prvi put. Evo, ovo je čovjek mog života. Kad prvi put? Kad ste upoznali ili kad ću se ovako... Je li to kad ste se upoznali, kad ste počeli da pričate? Kad smo krenuli, da, razgovor i sve to, naravno. Ja ne mogu da nekog... Naravno, prvo što ti se svidi, ja se fizički izgleda posle, kroz razgovor vidiš stvari kakav je, da nije normalan i onda eto. Kakav je? Da. Nije normalan, ali je moj savršen. Jest, za mene savršen. Ali nekada si ti prvi put pomislio da je ona žena svog života? Prvi put kad sam je video, je mislio neka paprikica. Ne ozbiljno, baš mi djelo onako malo tra-la-la-la-la-la. Osjeća se da se bio iznervirao kad je bila nešto na izbor za mis, kad je ona nešto kao neku scenu napravila. Kaže, ma beže, nije iz mene. I međutim, ona kada je prišla da treniramo, i tu je jedna sasvim normalna devojka, jedna draga. Ja to brzo procenim, a kad uđem u neku organizaciju sa nekim. I onda smo trenirali zajedno i odlepio sam za nju. Odmah, znači, bukvalno rekao sam, ako ova devojka bude moja, će biti žena. To je, sveća se da je to rekao, ja sam to bio napravio i vidio sam taj snimak. Od rehaba kada kući si išao, tako nešto, ili super smer, tako nešto bilo. Ja sam to vidio. Ja sam tek ušao malo kasnije, mislim, tada se niste ni smuvali još. Nismo. Ali bilo je to neko muvanje, znam, kada ste se svili u nove... Ja mislim 26. i 7. oktober, novembar. Oktober. Ja znam, tako je bilo pred slavu. 25. 25. Znam da je pred slavu bilo. Ovo mene proverava, joo. Slavili smo se tapetku i... Ovo je prvi put da čujem da muškarac proverava ženu oko datuma. Top, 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 top. Maja, da li nekad dogovoraš Alena pred drugaricama? Ugovaram ga, ali on u posljednom smislu koliko se volimo, koliko... To me hvališ, koliko me govoriš. Koliko smo ludi jedno za drugim, kako smo bukvalno... Mi smo dve godine u braku uskoro, u avgustu 20. A tri godine... Tri godine će biti u oktobru. Tri godine smo zajedno, ljudi moji. Tako je, i mi kao klinci, da, kao tineđeri, znači... Šta vam kažemo? Zaljubljeni, ludi, izlazimo, putujemo i iako imamo decu... Nisu od jutra, kad ustanemo, mi nama pogledali da smo služali jedan drugo. Imamo vreme i sa njima i naše zajedničko vreme i stvarno i on sa društvom ja i tako da stvarno nam je stavno. Nemojte nikad da izgubujete to nešto tineđu u vama jer mislim da to je ono što krasi vezu. Čim ono bude nekada monotonija, to ti braći barovi se Božem sačuvaj. Ali da li imaš neke tajne pred Majom? Da li imaš neke tajne pred Majom? Mislim da bukvalno nemam ni jednu, ne baš tajnu, možda nešto da moram da joj kažem, ali uglavnom volim sve da kažem. Eventualno možda, ja na primjer ne volim šta meni prijatelji moji kažu u vezi nekih njihovih stvari, brakova i tako nešto, ne volim da njoj prenosim. Prosto mislim su to neke stvari koje su muške i eto, ne mora baš sve da zna ona oko mojih prijatelja. O meni mora sve da zna i mislim da je to normalno, ali što tiče sad, ja njoj prenosim šta moj kum Aksa ili šta moj kum ova nešto, ako ima neku, pa mi se žali za nešto ili bilo šta, mislim da to ne treba ona ni da zna, ni da je zanima. Ili neke stvari koje će ne sekirati pa želiš u tom trenutku možda da prećutiš? Pa iskreno, ne znam. To, ako ima veze sa mnom, mislim da treba sve da zna. Kao što ja, bez obzira na moju reakciju, mislim da ona me treba sve da kaže ko što mi govori. Jesu opravdane možda ti neke bele laži u odnosu? Ne. Ne? Ne. No i to tako je treba. Ne, ozbiljno, meni ne postoji bela laž. Nema, da. Laži, laži. Tako je. Da, opišite se u tri reči. Opišite i nju u tri reči i ona tebe. Te reči. Tri. Aha, ajde. Može četiri. Može četiri. Najbolja žena na svetu. Aaaa. Sad ono šta ću ja da kažem. Nisam htela ni ja da osobine sad nabrajam kao, ne znam, kao u školi, ali...
savršen muškarac. To je jedna reč, savršen. Ama li jedno što sam ja uzeo. Čekaj, mog života je to dosta. Da budemo izjednačeni. A kaži mi, Alene, koliko si naučio sve što se tiče dece, vidim da dosta pratim i slike. I Majin, i prvi sin, kako beš da sam zaboravio sam? Andrija, to s njim se igraš isto i ne odvajaš ih, njeno ni drugo dete. Vidio sam baš i na slikama, ti si s njima skoro na svakoj slici, sve jednako nakon. Ja i Andrija imamo posebnu vezu, Andrija i ja se volimo najviše na svetu. Nikad nije zaspao da ga tata ne poljubio, me zove tata. I uvek Maji traži da pred spavanje da ga poljubim. To je obavezno, jer sinoć sam nešto imao, nalazio sam se s ovim čovjekom oko kuće, da počeo opet radovi. I pozdrav za Darka. I on je rekao mami, prema što zaspao, rekao, nemoj zbog reći, tati me poljubi kad dođe. Mislim da generalno ljudi, kad imaju dete sa nekim, a nisu prisutna oba roditelja, da uopšte nije bitno ko je biološki roditelj, nego onaj ko mu se postavi kao biološki roditelj, ko vodi računa. Ali on ima stvarno i odnos jako dobar sa ocem i viđa se sa njim i otac vodi računa o njemu, tako da nije on, da kažeš, da znači ima, eto, Eto je baš lepo, to je baš lepo i od viška ljubavi glava ne boli. Upravo tako, to sam baš si mišljala kao majka. Eto, da, odlično. Recite mi, šta biste možda promenjali jedan kod drugog? Ovo je zna, ovo je zna, ali ko će prvo tebe da pusti koliko vidim? Iskreno, pa ne, ne znam, apsolutno ništa. Ne bi volio da su manji mi nervoze. Pa navikla sam, ja to nije konstatujem. Da ti si lagana, da ti si flegma. Da, ali zato kad me iznervira. Ja bih kod njega spomenio zaboravnost, zaboravnost i previše opuštenost. Da, ona je baš opuštena, ona je baš ona lagana. Da, pa ona je krenula na časove pevanja, vidio sam kod mog prijatelja Basare. Nastavila tim, šta se tu dešao? To mislim sad ne može, da. Zbog toga, ali čim prođe, odmah će nastaviti. Da, pozirala sam. Ja sam ju gurao da ona nastavi i bez obzira. A znate šta, problem je to što ja kad nešto, nije da ne mogu, nego kad mi nešto ne ide, iznerviram se i onda, ne da batalim, nego jednostavno tu stopiram to i onda kao ajde, kao imam. Dok ne naučim, dok to nešto ne bude savršeno, ne mogu da nastavim. Ali ne trebaš na prvoj krivini da odustaneš. Znam, nisam odustala. Imaš hvala Bogu njega koji će te uvek gurati, bodriti i podržavati, tako da ne trebaš nikad svojih slava da odustaješ. Jest. Evo mene pitanje za vas. Kada biste mogli, evo prvo neko odgovori Maja Pana, kada biste jednu stvar mogli ponesti na pusto ostrovo, koja bi to bila? Stvar? Jedna. Stvar ili osoba? Pa ne bi nikad išla bez njega. I gde, ali... I bez dece, naravno. Ne, stvar, kažem ti stvar, ne osobu sad, neku stvar. Okej, nek bude... Ne znam, telefon. A gde ćete da ga punite? Mene samo to zanima. Jedna stvar. Da, bez koje ne možeš ono. Da, da, da. To ne rekla, znači čim asocijacija, znači telefon. Da. Znači jednokratno ne možeš da ga... Šta bi ti ponela? Šta bi ja ponela? Da ti kažem iskreno, mislim da bi ponela sekir. Sekiru? Da se preživi? Da napraviš sklonište, da napraviš ovo, da možda sečiš njom. A, vidiš ti to, ja sam ti rekao. To je pravi muškarac koji razmišlja kako obezbediti sebi i svoju dragu. Normalno. I dobro, a više, pa dobro, ja sam ovo, ja sam bio rekao, da bi polno harmoniku sviraš dobro ovcima i opet. Da sviraš o ribama. Pa dobro, je pusto ostalo, nema ne da moja. Pa dobro, naleti neko je, viga. Znaš, jesi neki dinar i, znaš, kao, da ne si hranu, brate. Naleti kao neko. Eto. Evo, mora, eto, Maja, kad si rekla ti telefon, bi ponela, koja ti je onda omiljena društvena mreža? Pa, eto, Instagram. Instagram? Ne znam, da. Ali iskreno, da vam kažem, ja ne provodim baš toliko vremena na Instagramu. Nekad se desi da bukvalno po nedelju dana ništa ne izbacim i onda, ono, pitaju i drugarici i ostali, kao, gde si, kao, je sve okej. Stvarno, nemam neku naviku, nisam uopšte opsednuta telefonom i tim društvenim mrežama. Zato što provodim vremena ostav sa decom i posvećam pažnju njima i sebi i njemu, tako da. Ovo tu mi nešto nije ošte važno, ali ajde, eto. Šta ti, Alene, daš? Ne znam, si kažem, meni onako. A koja je tebi omiljena? Društvena mreža? Facebook. Facebook? Da, više volim da znamo ime zanimljivih ljudi, izrazi neko svoje mišljenje, pa napišu na status, pa za nešto. Dobro, drugačije, da.
Malo je drugačije, ovo je samo naš slike, nema komentara, nema nekih, ajde. Malo može se ozbiljnije, ovdje se u neku raspravu, pa nekom odgovoriš status, pa... Ima dosta ljudi koji su ostali na Facebooku, ali ja, meni je žao što sam se malo toga odvojao, ali i Facebook je dalje popularan. Pa nije toliko kao ranije, ali... Više su negdje stariji da ostali na Facebooku. Da, da, da. Kad smo eto kod tih društvenih mreža, to kažu ovako Zorica, pozdrav za Maju i Alena, svaka čast, samo pravite decu. Sećam se, Alena iz Perfohorija bio je top tip. E, nemoj da se gledaš u kameru i gledaš to preže, rekla da nema potrebe se, znaš ono, super si, možda si se malo bojao, ali ništa. Dokumentarišeš. Da, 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 da. Super si, jaki, nemoj da se sikiraš ništa, evo, imaš još neko... Ima, kaže, pozdrav za gošće, šta kaže Alen za Miljkovićevu prevaru? Pa mislim da to nije istina, 100%, nema šanse, oni su baš u lepom braku. Kad se neko toliko voli, mislim da ne pomišlja se na pogled kada druga osoba, tako da ne vjerujem uopšte da se to desilo. A i mislim da su oni demantovali to. Da, da, jesu demantovali su, ali eto ljudi dalje misle da to nije... Ne znamo šta je istina, ja nisam im pokušavao da ih kontaktiram. Savko večeras je Amidži i u Amidži će biti ugašena Luna i ona će sve o tome ispričati o čemu se tu radi, šta je bilo, tako da pratite večeras Ognjena Amidžića. Kaže Mihajlo, pozdrav iz Gradača, Gradačica. Fam Đurić i Advić i Hršćić. Poseban pozdrav za Alena i njegovu porodicu. Veliki pozdrav za vas. Da, evo kaže Višnja. Pozdrav za Alene Maju. Je li može da kaže gde je bio za kosu lep supar? Pa rekao je. Global Estetik u Istanbulu klinika. Vlasnica klinike zna naš jezik, tako da kogod nešto želi, nek pošalje, poslaću im broj od Aidine. Tako da možete kontaktirati i da se dogovorite s njom oko svega i tako da ona vam tamo sve organizuje i smešta i sve, tako da niste samo da idete tako ko bez glava. Ja moram vas pitam vas, ovo ste skrenan skladan par i uživati, hvala Bogu, proširujete i porodicu. I evo pitam, evo Alene, tebe ću prvo pitam, ko je poklon to najbolji koji ste dobili? Mislim, eto, koji ste dobili? Poklon jedan drugom, a da nije dete, mislim da je dete najlepši par koji možete da dobijete. Materijalno poklon. Da, poklon koji si... Ja što sam dobio od Maje. Da. Pa, iPhone. Dobro. Yes. A Majo ti? Auto. Auto, opa. I to sad, da. Skoro. Eto, Dobila BMW peticu. Petica, da. Vidjela sam sliku iz auta. Svaka čast. Svaka čast, eto, odlično. Nema tu šta. Eto, imamo još neka pitanja. Kaže, čega se plašite najviše? Ja se plašim... Čega se najviše plašim? Da, čega se plašite? Pa dobro, uvek postoji neki strah kad ti je mnogo lepo u životu da se to nešto ne pokvari. Evo, to imam strah od toga. Da. Pa to baš kad pričamo, ne znam, kada smo sami sad pričamo o nama, vraćamo se nekad na ta neka naše dešavanja, a uglavnom to spomenemo, da nam je toliko lepo da se nekad uplašimo, to jest evo ja kad kažem, da se ja uplašim da to nešto samo ne nestane. Ne nešto da će sad da bude, nego jednostavno da se neko to pokvari. Da, eto, na primjer. E pa, ajde, evo da spitam onda jedno pitanje, šta je to što vas nervira jedno kod drugog najviše? Jeste rekli nekad jedno drugo? Pa jesmo, da, uglavnom, da. Što se... Što se... Što se mene tiče... Gdje ste spokličio od kola? Ne znam. Au. Kako bi se vratio? Kao pričat ćemo posle emisije. Kod njega me nervira, na primjer, što brzo plane. Ponekad previše psovki. To sad gledam da... Nikad ne bi rekao, brat. Posle kad Bora Santana psuje. Ne, moji ljudi, ne skao. Eto, to je to. Meni kod Maje nervira je to isto tako što kao psuje kukučijaš. Stvarno? Maja psuje. Ne pere zube. Znači nema ništa. Pa šta ti meni da ti psuje? A dobro, to je normalno. Pa svi muškarci psuju, to nemoj da se lažemo. Šta sad kao? Nije, šalim se, šalim se. Eko sam što je nonšalantna čoveč. Prosto nešto, znaš, zaboravi da uradi tako nešto i osvaje. Ovo, šta? O
slušajući ja tebe sa decom, pa... Dobro, to je. Da, to sam htjela da pitam, kažeš kao sa decom, ti si nego ko radi noću i dođeš kući umoran, normalno... Dobro, ali ja, dobro. Kad dolaziš kući? Pa ja dođem oko tri, tako. A da, to nije... A to nije svaku noć, to je samo eto petak, subota, znači, ali čak nekad i zaobiđem subotu, ja svako krcate, ono, šta ću sad razumjeti. I pa zato što, deca ustaju rano. Da li ti teško pada kada te čuješ kako to vrište, dere se ujutru, a ti moraš da spavaš? Maja je stvarno u posljednje vreme. Ne pušta ih dođu u sobu. Zatvara u sobu. Zatvara u sobu, inače prenamjerno je dosadno i onda ovako ostavi vrata i kao pusti da mu uđe. Nerira mi što spava, ja ne mogu. I onda pusti Vuka i on me probudi. Kao što spavaš, jer sam budna, ustanje meni dosadno. Šta? Dokoliko spavaš? I onda nekad i ne spava. No. Ma, kao samo nastavi. A kada se budiš inače kada tako radiš? Pa nisam ja nešto pretjerano, tako? Ne spavim još tamo pretjerano. Ja to maksimalno... Da, evo sad se kada. Do jedan. Evo, Alene, moram da se pitam, eto sad malo i da se osvrnemo i na ovu belu kuću, to je naše za drugare i naše neke, ne znam da li ne poznaš više nekoga ovdje, prošli put smo te to pitali. S kim si dobro tu iz ove sezone? Po Socarem i Onjušim, otko znam, da, Matorom. Da, Car i Onjuš, Matorom, standardna ekipa ovdje. Da. Ali evo sad ova situacija... Nekog od novih, ne znam nikog. Da, evo situacija ova sad, evo kad si već spomenuo Cara, Car, Maja, puno haos. Puno je haos. Kako ga vidiš, gledaš li na to, brate? Pa gledam kao njegove greške, tako da nema ništa sam sebe, brate, sad da ja njega nešto niti želim, niti da ga, da govorim. Druže, jebi ga, to si teo, šta si teo, nije tebi bio prvi put sa njom, tako da... Vraća se na taj... Šta žanješ, što ćeš, znači, šta sve što ćeš njati, tako da... Da, dosta to se gura sad. Mislim, gura, dosta se zeza i sa Milicom Selinović i moje to sa Alex. I evo sad Maja, što misliš ti? Pa viš da dozvoljavaju one to sve, to što one dozvoljavaju, to govori o njima, to što on radi, ja ga ne krijem. Što ga bolimo kad može se zeza? Očigledno da nijedno od njih ne gleda ozbiljno. To je sasvim očigledno, mislim, svima. Ne znam kome može da ne bude očigledno. Da čovjek se zeza, čovjek, brate, ono... Danas će ova, ajde sa kova dosadila mi, ajde ovo, oh, ova mi je, pa će opet, na kraju će opet biti Alex, evo vidit ćete. Mislim da će na kraju se on ponovno? Pa ne znam, bit će svega tu, šta. A što se Maja ne rima? Zezo se čovima, pa to kao vete da tonu, svaka čast, čak ima tri ribe. Tri, četiri ribe, da, možda da i bude još sa nekom, tu ima i tu dosta. Evo, a što se Maja ne rima, šta misliš ti Maja? Zbog čega ona to pravi, taj haos sad? Šta je to? Pa Maja ko Maja. Ali čekaj, da li ona zaljubljena njega? Juče je Taki došao. Sve su Maja lud. Inače, juče je Taki bio u emisiji, ne znam ste pratili, i apelovao je da mu se pomogne. Kako da se Maja odvoji od Cara, nudi je nagradu od 5000 eura. Ko odvoji Maju od Cara? Da li ti Vračevi, da li neki, da li ide u crkvu, da li u manastir, šta, kako, samo da mu pomognu, se njegova ćerka odvoji od njega. Pa ne znam, nije nju baš bacio neke magije, tako da bi ona... Šta misliš, da nije car bacio, pa da, ne mislio da je car bacio neku manju. Ne, ne kapiram. Ne znaš šta je poludela. Da, ne znam. Mislim da njoj više nije zbog cara, nego zbog sujete, zbog nje. Znaš što nju to onda ponizi, ta druga je onda ona se osjeti kao jadnica. Njoj to smeta. Zato ona poludi, ne samo zato što ona ludo voli cara, pa sad ona to, pa ona bi tako radio. Ona smatra da bi on trebao nju samo da gleda, očigledno, i da trči samo za njom, i to je to. A ne da gleda druge ostale ribe, da nešto ima što gleda. Tako je, to sam ja isto, to sam ja isto tako pomislio da ona to radi sve više zbog te sujete, ali mi nije jasno zbog čega je, kako se vraća tamo, šta radi ta Milica Veselinović. Ona se možda najviše ponizila kad pogledamo svih za drugarki. Ona je specijalna. Ona, ne znam šta ti kažem. Pa ne znam, meni su se dosta njih ponizili, tako da više... Ko se ponizio sve? Veri mi da mi nije nešto sad, ono, ništa ni to nije interesantno u ovoj sezoni zadruge. To sve ono, to je postalo normalno kada se devojke ponižavaju. Ja se ne sjećam, iskreno, u četvrtoj sezoni kad smo mi bili, da su devojke taj faz odradile greba Sosi Maje, eto koja ono zna da otkači. Čak i ona tad nije toliko, ja samo štipkala bila, Janjuš, sećate se, počela, nije bilo nešto, kasnije je počela nešto da... Ma da je četvorci ona upala glavom u prozor. Pa ne kažem, kasnije, to kasnije, u početku to nije bilo, eto onako. I jedno mislim da su počele sve devojke da glume Maju, i vidjeli su to zanimljivo, da to naš ono sve kao ne znam šta, i sve su jednom lude, i sve jednom grebu, i sve vidjet ćeš kad ja poludim. Jemo jej, kad ja, vidjet ćeš kao, ja sam gore od svih, i sve grebu udaraju. Da bi prilikle pažnje što gledam. Sramo je bilo.
Pa da, eto to, mislim... Maja je, Maja svi znaju kakva je, ako se čačkaš sa njom, možeš da budeš njom. Kako nije grebala čorbu, brati, tako. Samo čorbu. Čorba, brati, imao je neki svoj fazon sa njom, znali su, brati, ono, svoje, oni poštovali neki na... Ona, brati, je biga. Čorba nije nju, brati, onako baš sad, eto. Sad se zezda sa svima njima, brati, mislim, ja. A Aleks i Filip? Kako je mišljenje o Aleksandri? A, i cerom, aha. Da, pošto je to ona je ostavila Dejana da bi ušla u odnos sa Filipom, je to šta se sve izdešavalo među njih dvoje. Ne, ne bi komentariš. Ne komentarišite Aleksandru. Neću. Ne znam što je, da, ne znam što je to tako uradila. To je Majna drugarica i mislim ja je gotovo sve. Jeste, da. Naravno da je, da, gotovo. Ti kao njena drugarica ti je komentariš, ti si najbolji kritičar i... Ona je meni draga, jeste, ja ne mogu ništa sad loše da kažem nju, jer ja znam koliko ona meni, koliko je bila uz mene u četvorci. I ona je dobra duša. Jeste, stvarno je dobra, da, ova osoba, ali mislim da je, ne znam, samo sebe ona, da kažem, uništava, eto, tim postupcima, ne znam da li je promišljena ili ne, da sve to što radi, da nije uopšte dobro za nju. A to što je ušlo u vezu sa njim, isto, naravno da je greška, jer ona je bila sa njim i zna kakav je i zna da od toga nema ništa, iskreno, tako da, to je sve, mislim, to nek ona, čak i ona nek samo sebi nek sudi i to je to. Da, to vidimo smo da je bila baca neke, kažem, pipke na Aleksandru, da li tu možda postoji neka simpatija? Ko? Bilal. A, Bilal, aha. Možda više postoji to neka osveta. Ili ti osveta. Ma, tamo je to sve... 100% osveta. Da, da, nikom... 100% osveta. Da, tamo ti sve... Pa moja radi sud, pa ovaj ga je caga je ponizio, nije mogo gore. Da. Ono, mislim, iskreno, naš ponizio, mislim, nemo kažem ponizio, izvinjam se. Udario mu na sujetu. Da su ga i... Negde to je neka normalna reakcija muškarca. Da želi da se muškarci su takvi, hoće se... takviče, ono, u nekom smislu, znači, ko si me ti, sad ću ja tebe. I pre svega to je javno i to nije baš onako, znaš, i pre svega ja sam eto za tog Bila, neke stvari bi je predano, znaš, a viš mali mi se sad skoro sviđa, razumeš? Moj Bila? Da, brate. Ima dobri komentar. Ima, odlično i svidio mi se, malo i drugačije ga sad nekako gledam, malo, znaš, ono, kad je ušao ono, kad je ono sve, brate, ono, boli mi ovo izneo, ono sve, bamba, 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 udari to. Ja, brate, ko ja gledam, zadržim, ne trpćem, neka, utri mali. Tako da, ono, eto, povlačim što sam bio rekao pre za njega, baš mi nešto bilo, znaš, ono, kao ja potekao i gaš, majka, koliko sam Kenja za ovog malog, brate, ono, pre, mislim, nisam ja nešto javno, on nego ono, kažem, Maji sam pričao. I sad mi, brate, onako... Da, mnogi su to komentarisali da je jedino, da on ponižava ove ostale devojke, da je jedino se zagrejao i da se zaljubio bio Maju. Što misliš, da li ti su stvari Maju se imenčilo? Jest, primio se na Maju. I misli da i dalje, brate, ono, da ne može on to sada sažvaće u glavi, brate. Misliš da to, a? Da, pa drma ga je bio, tamo si, brazil. Tamo si i zajebano, znaš sam kako je. Da. Ali mi idemo na jedne kratke reklame, brzo se vraćam. Jelena Kadrović, današnji naši gosti, koji su, mislim, prvi današnji gosti u našoj emisiji. Mi želimo s njima pričati o malom životu, malo smo se svrnuli na zadrugu, vidite, eto, još jednom kako može neko i da uživa i da bude srećen koji izađe iz naše bele kuće. Sjećam se, skoro sam bio, šefica je vidjela, eto, kad sam se verio i kaže, za sve parove koji su ostali u zadrugu, kaže, što zadruga spoji, ne može niko da rastavi, tako da, pa svi... Pa sutra je to ko kaže da ne može da nađete pravu ljubav u zadružnje. Znaš ti da sad u ovom trenutku, zapamti, ovi zadrugari koji su unutri, aktualni je to Meto Car, Maja, Lupa Malex, ko je tu, Janjuš, Zola, Miljana, znaš ti da u ovom realnom životu, sada da su oni napolju, da su ulazili kao i vi dalje, da bi neko od njih sigurno ostao zajedno. Mislim, ostao zajedno, ne bi se svađali unutra i to, kulisali bi to brakom, veruj mi. Evo ja kad ti kažem, Miljana i Zola, 100%. Ne, verujem, ne znam zašto, zato što kada bi ušli u tu bračnu zajednicu i počeli da žive zajedno, onda bi zapravo vidjeli njihovu pravu suštinu kakve su. I najbolje je da su zadruzi upoznali sebe, tačnije, jedan drugoga su upoznali i u najgorem i najboljem svetlu i vidjeli to li mogu ili ne mogu zajedno da funkcionišu. Što ti kažeš, oni i tamo žive, isto unutra, tamo su zajedno, ono s to konstantno da će ti se sedo, tako da mislim da baš i ne bi uspio. Pa moje mišljenje je da, ako mogu da kažem, moje mišljenje je da prosto malo je tih ljudi koji su zreli unutra, da su uopšte zreli, da ti kažem iskreno.
Jer da su zreli, oni ne bi ovako divljali, ovako što se ponašali, menjali se i radili svašta. Da. I tako ti kad si zreo, ja i Maja smo bili. Jednom smo se spojili, ni sa kim drugim nismo bili i to je to. Da, vi ga se poslađate, vi ne idete da se tešite od perenike zike. Tako da, pre svega, ništa loše ne mislim. Mislim, sad prosto ljudi još neki nisu zreli. Za to, kad budu zreli, što da ne, možda će neko naći, znaš, još najbolje će se dešavati. A i desi se možda nekad, ono, stvarno, eto. Ali, da kažem, ne mogu svi, to što kaže Bojana, ne slažem se sa tim. Da eto, sad da bi to mnogo njih bilo napolju zajedno, bi krunisali brakom. Možda bi bili u vezi, ali sad baš brakom. Pa ne kažem za sve njih, ali barem jedan, tri, četiri para, jedan bi sigurno ostaja. Mislim da, eto, da je car da se malo normalni, ono, kao da su normalni, da ne ide tako dribe se zezno zabruzi. I da bi on možda i sa Aleksi bio u ozbiljnoj vezi. Da bi to možda bila, a možda njega nešto muči, možda njegov. Bog dlaku menja čudnika, da ti ja kažem. Ali nešto bi možda mogli da organizujemo? Da, može se mu se desiti, da se čovjek zaljubi. Neki lep projekat sa parovima iz zadruge. Znači, koji je uspjeh u svetu, kao što su Luna Marko, kao što ste vas dvoje, kao što su Nadežda i Toma, koji još to ima. I šta, da i da uđemo unutra da se... Ne, da napravimo jedan neku lepu emisiju u vezi toga. A emisijica? Pa da. A, pa može Sanja. Evo, Sanja će da vodi tu emisijicu sa parovima i jedno čekam da vidimo, evo. Urednica kaže jedva čekate da se dogovorite posle, subota će biti. Subota će biti, tako da, neka subota. Samo ti zezno. Ali na terenu, kažu na terenu i to na Adihuji u prirodi. Odlično, odlično. Od čije trošku? Jaj, znaš šta smo mogli, režija, majke mi moje. Kad već imamo ovaj klavir, mogla sam da na nekim reklamama sa Majom da probam jednu pesmu. Mogla je Maja da otpeva jednu i pesmu, ako, eto viš, imali smo i klavir. Kako se nisam ranije sjetio? Prehlađena je. A prehlađena si? Jesam prehlađena, ali... Super, ne, peva bre Maja, stvarno zna da peva. Oni misle da se ja šalim, devojka pevala u zadruzi i išle na časove. I to je etno stil, ako budemo imali vremena, bit ćemo probati jednu pesmu ako bude htjela da otpeva, ako bude, ako ne. Hoćeš? Nisu, nema veze, nije, kada slavi da nisam koju, tašno je znam. Ne, nego razmišljam da mi neće pući glas, stvarno sam prehlađena. Dobar, prehlađena, razumimo, režuje ništa, drugi put, Maja, pripremiš 3-4 pesme, možda s paraturistom i da otpevaš nekako. Samo da otpevaš malo, eto, može. Može. Ali ne, brate. Ne znam da svirimo. Ne, reši to, brate, malo da idemo. Imaš ženu koja zna da peva, sećaš se i u zadruzi. Ako ne bi znao, pa ono najlepše peva kući, kada negdje krene. Kada se nešto ukoči sa treba, zato treba časovi, treba samopoznanje, treba da se... Vežba. Zato ja uvijek i guram, ali što bi rekla moja baka... Trebaš da imaš band s kojim ćeš da vežba, da se opuštaš. Da ima band gdje će imati i prostor negdje može da vežba i repertoar i tako ćeš da se opustiš i da upoznaš njih i oni tebe da upoznaju, da vidite kako funkcionišete i onda kad se naravno završiš i kad se porodiš i da se malo pozabaviš sobom i svojom karijerom. Jesam. Da. Slažim se. Jeste izabrali ime za bebu? Jesmo, Angelina. Angelina po njegovoj sestri? Da. To znamo, to je Ana rekao još u zadruzi. Sestra i tetka su se zvali Angelina i prababa Angelina. Baš lepo. I nastavlja se. Nastavlja se. Tako i treba. Ja dočekam eto da Bože zdravlje kad eto postanete od drugi put, mislim Maja treći put i da eto drugi put roditelj. Nadam se da ćemo doći, eto malo da proslavimo, da se družimo. Da ga pocepamo po drugi put. A? Da ga pocepamo po drugi put. Tako, pa dobro i treba. Hvala Bogu. Na prošli put nismo neko ne slavlje pele, što bila onem Omikron je bio. Da. Pa nismo htjeli da se zezamo zbog bebe i sve. 20, da, što je to još u decembru bilo, znaš kada Omikron se pojavio. Ali, Boga mi, ovog puta neće me zaustaviti ni... Ne znam šta da se slavi. No, hoćeš na vikendici, hoćeš na vikendici? Na vikendici. Tako je, pa naravno. Biće, čuju se kalaši. Eto, Alene, Maja, mislim da... Maja ima svoje pištole ovdje. Imate još nešto da... Čuti. Ima nešto bitno još da nam kažete, eto, kafana kako radi. Tarapana je... Ko je sad za vikend? Zahvaljujem se ovima u Zadrzi što nosno spominje Tarapanu. To se priča konstantno. Vale, pozdrav se Zoricu Marković. Dobre su žurke bile i svašta je bilo u Tarapani. Znate, mogu ti kažem, uvijek sam se lepo provjela. Ja sam prošle nedelje bila. Evo sada je bio Aca Lukas, pa je bila Tanja Savić u petak. Da, bili smo, da. Bilo je baš lepo. Ko će sada bude u gostin? Sad nam ovaj vikend je Ljuba Peručica, mislim petaka, subota na Kokić. Eto, odlična muzika, svratite u Tarapanu. Ja neću biti tu, ja ću biti na Malti kod mojih prijatelja sa Slađom Allegrom. Biće sigurno sam vrhunska žurka, a i u Tarapani kod našeg prijatelja. Alena, Majo,
hvala vam puno što ste to bili naši gosti. Hvala vama. Evo, Reže kaže, Reže nije znala da znaš da pevaš, kaže šta da peva, kaže zezaš devojku. A ona peva super, sljedeći put kaže Reže da pevaš. Može, može, stvarno. Može, evo, stvarno. Spremi nekoliko pesama, bit će siguran sam eto i da uživamo svi. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, Alen i Maja, a mi idemo kod Cara i Maje. Belu kući ćemo šta radimo. Idemo kod Maje.